Ne pristajem na manje od ljubavi. Eto, takva sam ti. Normalna u ovom nenormalnom vremenu. Ili obrnuto. Piši kako ti volja. Ali ne umem biti gora. Ili bolja od ovog što sam. Eto, sve što je tebi bezazleno i lako, meni nije tako. Idi, dok se nisi pokidao između tebe koji hoće i tebe koji neće, uz nagovor tebe koji ne zna, izbićete se sva trojica. Pogledaj me unutar svih domašaja očiju. Šta ćeš meni ti? Ja volim do gole kože i sa mnom ti se dati neće ono što ti se sa drugima može.